U okviru Poslovne akademije Privredne komore Srbije jedna od naših istaknutih modnih dizajnerki, Suzana Perić, pokrenut će svojevrsnu edukativnu radionicu koja će obuhvatati sve aspekte modnog dizajna, od kreativnih procesa do poslovnih strategija. Kako će izgledati Akademija modnog dizajna i šta će na radionicama korisno modi naučiti budući preduzetnici, kao i kako se priprema za predstojeći Serbian Fashion Week, to će nam reći modna dizajnerka Suzana Perić. Suzana, dobro jutro, dobrodošla, hvala što si ovde. Dobro jutro, hvala vama i stvarno jedna tačno onako kako i treba jedna najava u kojoj ste razumeli vaš pravac kojim želimo da edukujemo naše mlade ljude. Hvala vam. Naravno. I eto, hajde da se prvo osvrnemo na to. Kako je došlo uopšte do saradnje sa Privrednom komorom Srbije i uopšte šta je bila motivacija za akademiju? Prvo, tokom celokupnog mog nekog rada. Ja sam imala viziju da želim da kada dođem do nekog stepena, iako dođem, a došla smo kao tim i kao firma, da kasnije možemo mladim ljudima da prenesemo naše znanje, što mislim da je stvarno i naša obaveza, a i nekako čini mi se da samim tim produžavamo i sami naš tok i trajanje našeg brenda. Tokom zadnjih 4-5 godina ja uopšte nisam bila svesna koliko mladi ljudi i mladi dizajneri, mladi kreativci gledaju na nas, gledaju na starije kolege, gledaju na naše uspehe, gledaju na naše brendove, imaju jednu viziju da je to lako. Pisajući mi hiljade poruka, ali stvarno, ne sada kao da se ja nisam ni svesna ni svog uspeha, ni brenda, jer mislim da je to svaki dan je novi uspeh. Ali sam vidjela njihova pitanja da apsolutno nisu adekvatna onome o čemu oni žele sutra da rade. Tako i postoji negde mišljenje da modni dizajner može biti svako. Da, i oni su mene pitali i tako, dobila sam jednu, dve, tri pripravnice, učenice, master klasi. Vidjela sam da mi treba jedna ozbiljna organizacija, da mi treba jedna priprema kako psihološka, tako edukativna, uopšte za put koji ih čeka da bi oni vidjeli, da bi postali deo onoga što oni misle da jeste. Nije moda samo glamur. Daleko od toga, to je jedan deo i to je završnica koja čini vama lepotu. Ali onaj deo iza je stvarni biznis, stvarno učenje i jedna divna poruka koju smo u obavezi kada vama prenesemo nešto i stvorimo, da stojimo iza toga i da to ima jednu misao i da to ima jednu poruku. I onda sam želela, i pošto sam videla da me vole i kroz Tiffany i njenu generaciju i da me pitaju od modelinga do stylinga, a onda kreću od dizajna. I misli su da je to tek tako nacrtati nešto. A nije to tek tako. E sad, polaznici akademije bit će u prilici da prođu celokupan put od inspiracije do realizacije. Šta je sve između? Između je to prvo, ja moram se pohvalim, Privredna komora Srbije, Poslovna akademija Privredne komore Srbije, stvarno nam je ustupila i dala mogućnost i oni, i za njih je to prvi neki pionirski korak da ovakva jedna radionica, ovakva jedna priprema za dalji put poslovnih žena, to ne moraju samo biti mladi ljudi, mogu biti ljudi koji su možda izabrali pogrešnu profesiju. Ja sam studirala prvo medicinu, pa onda dizajn. Ljudi koji žele da se preusmere, koji nisu imali hrabrost i nisu znali da li će moći. I ja želim da im prenesem i ceo moj tim. Tu je Brankica Simanić. Tu su mladi dizajneri koji su završili škole kako i inostranstvo u Maragoniju. Mladi kreatori koji će da ih uče crtanju. Tu je Siniša koji će da ih uče da se današnja ekologija. Tu je Tijena Pricad. Mnogo ljudi koji će da im predstave Fashion Week. To je jedan celokupni tim koji će da ih usmeri, da shvate da li trebaju da idu stepenicu više, dve, tri, ili da se zaustave na onom nivou na kojem je samo nacrtati, iskrojiti, napraviti. A to je danas postalo dizajn. Međutim, modni kreator se ne može zvati neko ko samo nacrta, da šnajderki i stvori haljinu. To je neko ko ima stila, ali daleko od modnog kreatora. E sad, kome su namenjene, da kažemo, nešto uže? Da li mora da postoji neki preduslov, neko možda predznanje već, da ima iskustvo u dizajnu ili nešto slično? Možda će moj odgovor sada šokirati. Da, postoji preduslov, a to je psihofizički balans i priprema. Zato što za mene, kada sam ja učila, bila sam strogo, jedva su me primili u tih 12 na Textile Management Akademiju mode i dizajna. Prvo što nisam tada govorila kao sada njemački kao materni. Drugo što sam toliko euforično to želela, da su me uvijek vraćali dva koraka unazad. I onda sam shvatila zašto. I pored mog oca psihijatra, ja nisam bila psihički pripremljena da čujem šta meni predavači govore, nego sam samo vidjela lepotu i samo pistu, oče i Suzana da bude kreator, da se pokloni. Psihofizička priprema, balans i sve ono što će ih pripremiti da mogu da sve svoje ideje i sve ono što imaju u sebi da na jedan realan put pretvore u dela. I to je u stvari problem najviše kod kreatora, jer imamo previše inputa, previše ideja i onda ne znaju kako da to pretoče i to bude jedan
karusel. Znači, bitno je da ravnoteža tu naći. To je stvarno jako bitno pripremiti. E onda je lako kada upišu i Metropolitan ili neke strane. Ili ja bih volila da se otvori prava naša akademija još jedna, da svi studenti kako strani, tako dijaspora, dolaze kod nas u Srbiju da uče dizajn i da ostanu ovde. E sad, to je moja želja. Kroz ovaj projekat promovišete razvoj preduzetništva, a kao jedan od ključnih aspekata izdvaja se rešavanje deficita kadrova u modnoj industriji. Da li je uopšte moguće da postoji deficit kadrova i u kojim tačno segmentima modne industrije? Ja ne znam da li smijem, da li pošto uživo reći ću, ja nemam dovoljno i tražim svaki dan. Sve mladi ljudi, sve mlade dizajnerke znaju, Aleksandra je kod mene, Zlata je kod mene, dobrodošle su i kogod se javi da pita, ja odmah kažem možeš da počneš. Mi nemamo krojače, nemamo šivače, nemamo konstruktore. Vrlo je mali deficit, oni su sada kao lobi vladaju, ti imate, ne znam, veoma mali broj ljudi, velike proizvodnje ne rade uopšte da prave zajedničku saradnju sa kreatorima, da im kažu evo imate posebne dane kada možete minimalne količine da proizvodite, jer vi naravno kao kreator, što i nije dobro, ne možete masovno da radite. Trebalo bi više da se uvežu te velike kompanije proizvodnje sa kreatorima, da pravimo možda kao što i rade svetski kreatori, da radimo kombinaciju, da radimo za velike kompanije, da tu imamo mogućnosti da proizvodimo. Nekako taj deo je stvarno deficitan. Imamo mi proizvodnje dovoljno u Srbiji, ali mi nemamo dovoljno kadra da zapošljamo zatelje ili da se velike firme sa nama povežu. Jer iako i mi postavimo 30 godina, ali 25 nešto vredimo. A kako biti, je li izazovno biti preduzetnica u modi? Pa, i naravno odmah svima pada na pamet, aha, dobro, finansijski aspekt isto, ali... Da, ali ako radimo vredno, ako učimo svaki dan, možemo da napravimo i ako imamo strategiju. Danas Srbija ima jako puno pomoći, to ranije nismo mogli, ja sam kretala da ne pričam, kada je to sada i bitno, kako je sada je dobro i sada postoje mogućnosti, ako se ljudi na pravilan način, a to je može u Privrednoj komori, da se edukuju, da dobiju neke mogućnosti, da nađu svoju viziju, da predstave svoj projekat, imaju puno veće mogućnosti da se pokrenu, a onda trebaju da imaju znanje da to održe i naprave. Niko nikome neće pokloniti. Kažu zašto ne? Ne može, mora da se proda, morate vi da želite tu stvar, da bi je želeli i da bi napravili, morate znate kako da je napravite. A danas postoji jako puno sredstava i mogućnosti u Srbiji da se to uradi, samo treba da se odlaze na prava mesta, Privredna komora je stvarno, ili ove pripreme koje svi radimo, radionice da se čuje. U svakoj zemlji vi se edukujete pored vašeg fakulteta još dodatno sa mentorima da bi napravili nešto i da bi izašli iz običnog proseka. E sad, ono što ne možemo da ne pomenemo jeste predstojeći Serbian Fashion Week. 14. oktobra biće prikazana kolekcija koju dugo čekamo da vidimo u Srbiji. Već je prikazana u Parizu, je li tako, u martu ove godine. Da li će biti dopunjena? Hoće, bit će dopunjena vas dvoje. Pošto ste sad premijerno tu, morate da budete i u prvom redu. Obećanje je ono što ja izgovorim, na što vi kažete. Šalim se, nego dobrodošli svi sa Prve televizije. Ja sam jako srećna da Serbian Fashion Week će ove godine, da 14. oktobra sam ja sa jednim francuskim velikim imenom, velikim kreatorom. Zatvaramo Serbian Fashion Week, ali Serbian Fashion Week dovodi preko 50 stranih kreatora. To je divno prvo što će doći u Srbiju, što dolazi u Srbiju, što ćemo da se upoznamo i što će da dođe mnogo stranih kreatora gdje mi idemo, oni će sad da vide kako mi možemo da predstavimo. Ja sam jako ponosna na svoju matičnu kuću Serbian Fashion Week i Svetlanu Horvat, ali sa druge strane Posh Intelligence je dopunjena, zoveš se žena koja osnaživanje žena, dodala sam jedan ime, želim da to sve bude, bit će neke reči Bukovskog i tako, imam neku... Želim da prenesem mojim studentima, ja se nadam da će one stići 2-3 modela isto da urade, tim će biti dopunjena kolekcija. Prvi put ću predstaviti kolekciju koja je u martu, 2. marta, bila predstavljena Paris Fashion Weeku. Nadam se da ćemo imati organizaciju da iduće godine isto budemo i onda bi to bio treći put da naš brend se stvarno at Paris Fashion Week sa Serbian Fashion Weekom predstavio. To je ogromna stvar i ogroman uspeh, a samim tim put za sve ove ljude koji idu iza mene, jer šta ću ja sama tamo? Nije to poenta. Poenta je da mi kao tim, kao ekipa predstavimo zemlju i predstavimo sebe i opstanemo. E sad, to je kolekcija za aktualnu sezonu, odnosno predstojeću, ne znam da li je aktualna ili predstojeća, ali kolekcija jesen-zima. Šta se kroz nju prožima i šta obavezno moramo imati ove sezone? To je kolekcija koja je bila 2024. 2025. zima.
ima. Crno-bela je većinom, pokazana je u jednoj kombinaciji crno-belih. Ovo je Dajana Gudić, naša hollywoodska glumica, koja je i glavna glumica koja je imala sada premijeru svoga filma ovdje u Beogradu. Ona je zaštitno lice kolekcije. Dugo sam tražila ko treba da bude, je li lepota i inteligencija, a sa druge strane dobrota. Ona ima jednu divnu dušu koja je poznaje i zna, ima dobrotu i želela sam ova kolekcija, ali važno je da kada obučemo tu stvar iz Posh Intelligence ili kada nešto nosimo, toliko toga lepog ima, toliko divni kreator, ali važno je da to iznesemo sa ljubavlju i da to stvarno ide uz nas i da taj crveni sako primijetimo jer tebi dobro stoji. E, to je poenta mode i poenta toga. Kolekcija ima, zasnovana je na jako luksuznim materijalima. Posh Intelligence nosi to da je svaka žena mora da svoju inteligenciju iskaže kroz modele. Danas to muškarci sve više cene i ja znam da je to tako. Čujem od njih da im se dopada kolekcija. Ima i dosta tog nečega što je, nazovimo, naglašena malo ta naša ženstvenost, ali sa druge strane ima i jačinu žene koja se očekuje u današnje vreme, jer jednostavno sve mi danas moramo da budemo pola-pola. Da. Lepo, lepo smo čuli sve. Suzana, hvala mnogo na današnjem gostovanju što si izdvojila vreme da budeš naša gošća i eto, radujemo se. Nadamo se, uživamo na Fashion Weeku i da će novi polaznici čuti nešto od nas starijih i malo nas pitati za ideje. Hvala. Hvala mnogo. Naravno.